Vidi, naš kolega Marko Dolaš, ako se neko igra jel u on, ovom svetu, jel se javlja? On ume da se igra. Jel se javlja? Javlja se, on je spreman. Ajde. Mada on je uvek spreman. I moram da ti kažem, Marko, prvo pitanje za tebe, kako ti je zdravlje, s obzirom da znam da si i ti, kao i svi mi, nažalost, podlegao ovim promenama vremena koje utiču na naše zdravstveno stanje. Jel već podlegao? Ponovite, dobro jutro, Ana, dobro jutro, Ivane. Dobro jutro. Nisam baš najbolje razumeo gde sam pobegao, a ovo što se tiče igranja, Ana, molim te, ja ne razumem, ja sam mrtav ozbiljan. Ne, ja kažem kao glumac, kao čovek kreativac, kao i ovaj kolega naš pored mene, vi se uvek najviše igrate. To je ceo život, posao je tako da se igrate. Molim te, ja sam mrtav ozbiljan. Mi smo mrtvi ozbiljni, Ana, nisi ti nas razumela. Nije. Mi smo mrtvi ozbiljni u igri. Dobro je. Marko, kako je stanje na ulicama Beograda i koliko je hladno napolju? Pa, na ulicama stanje, ili možemo i promeniti neko slovo, na ulicama Beograda je odlično, eto žale nijotkuda. Evo, kao što vidite, žuti i zeleni autobusi i plavi automobil je prošao pored nas, tako da je sve u najboljem mogućem redu. Ovde je veselo, dakle, svi možemo nešto shvatiti, stanje oko sebe shvatiti kao veselo i tako dalje. Ima ona mala pričica o ljudima muvama i ljudima pčelama. Kaže... čovek pčela će u gomili izmeta naći cvet koji cveta, a čovek muva će u gomili cveća naći i parčence izmeta koji cveta. Tako da, evo, mi smo ovde našli nama lepu situaciju, evo, mi smo našli cvet, jedan koji cveta, evo, lepe Beograđanke prolaze pored nas i mi uvek možemo naći sebi jednu finu motivaciju za divan početak jutra. Zato specijalno za sve gledaoce i za mog kolegu Ivana, evo, jedna afro koleginica, afro subjekat i koji nam je ulepšao jutro. Tako da, topli pozdrav sa ulica Beograda, gde sunce sija, kao što možete videti, i nadam se da se čujemo nešto kasnije sa još nekim lepim informacijama i lepim slikama. A sad samo da završim. Sa lepim slikama. To bi bilo to za ovo uključenje. Ana, Ivane, pozdrav.